Ajde, vam, evo ovo. Vođa ovo. Daj slikaš kako su gadne naruži, samo taj čovjek rezubali, sam da naruži one dve žene. Ajde, ođu u put, ođu u put. Ođu ovo! Dobro mi se jedan. Ajde, dođi ovo. Sale! Dokicu? Ali ovako da bude neki kilometar kuruz okolo. Ne mogu. Onda je bilo kao škilja za kmet. Više naredi. Kada tu vodi? Dobar dan. Dobar dan. Otkud namještaj na vaše? Pa evo, sve mora da se proizvodi i da se prodaje. To vi proizvodite? Da, to je naša proizvodnja. Mi radimo. Odakle ste vi? Ruski Krsto.
gledaš na televizoru? A? Hoću i Boki da te gleda na televizoru. Én adtam 10 parával még többet, már 3 fiúta, nagyon sokat még Ja, vidiš, da, vidiš? Evo ga. Nije važno, nju slikaj. Eto, kreto se jedno. To da naći na kabinu, da ne ide do muve. Da. Omarci. Vai bene. Lupaj ovdje jebem ti lepo. Od svakoga dana, u svakom pogledu se više napreduje. Za kablovske televizije srdačan pozdrav, Radovan Vlahović. Zdravo. Sasha!
Kad prodaju kladucu, neće se vozi sve devojke. Samo te sjetim koji ste odnijeli. Kako ne bude, ne se kaj te Koje je to raz? Šapalinci. Košto je komad? 100 maraka. 100 maraka. Kad se tako kreće cena, to je... Po 200 se kreće. S papirima. S tatovirima Ovi uši. nemaju papirima. Imaju papire i tatovirima uši. Imaju. Sam ja hoću da ih rasprodam. Dva sam već prodao. Znači idu. Šta? Nisam ovdje prodao. Od kuće sam dao. Gde je malo i... Teen im slomam. Ajde. Eno, čika slika, Nela. Sanja. Nemoj meni života, ko se propoši. Sede tam prodaju. Ako nemaš pare da ješ ćevape, onda staneš na vetar i duva. Tako, to. I onda od vetra? Od vetra dobiješ ćevape. I kod da si jeo? Da, kao da si jeo, kao da si. Da Bog ne strk. Aj, snimaj gorkice, ja potem, gledaj, ja sad iz dolga. To sad ti najinteresantniji, ja? Snimaj Monika. Kada dojem kod Loparice, pa me tamo snimaj. Sve Olja kako, Olja je start.
A nije. Imamo televizor. Ne televizor, nego svoju stanicu. Ne može, neće me vidjeti. Nema je Britakovića Miloševa. Ne, pa to isto stoji priča. Miloševa ima neke. Ne sekiraj. Sada? Kaže muž da fotografišite njega, prodaje tamo siceve pa da šaljemo, imamo ćerku u Nemačku i leta i... Pošto su vam pošto su kupaće Na ovu kablovsku posle gleda. I ove lepe... Dobar dan. Već dalje. Kupiti jednu državicu, a? Hoćete tu? Ne, što? Tako. Mene opet da snimam.